Budi okolo. Hoće na klubu. Ajde, Vera! Bravo! Koga ćeš uzeti njega? Će uzeti. Posle moje ovaj, samo jednu da vas ja odavde slikam, da nam pravi slipačar srpata, mira. Evo ga, Marko. Željko! Ne treba. Imam jednu molbu, ako možete ponovo da pevate, bar jednu pesmu da vas snimim sa lepom slikom da stavim na našu grupu što je. Nisam bio samotnik kad se peva, nisam Reći. Miješam, ja sam prvi miješam. Ajmo pjesmu jednu. Zoni nije. Zapjevajte jednu pjesmu. Ajde, zapjevajte, da. Ode, ej! Ajde, očuću, ja samo. Ne, sad ću mušku. Niko štiku, Vera, samo nas već.